Ovako peva i radi Ana Šago iz Stare Pazove. Međutim, nije svakoj domaćici do pesme kada treba da ispegla kamaru veša. Ja sam prosto odlučila da hoću da budem svoj gazda. E sad, to je sve počelo putem masaže. Ja sam završila klasičan kurs za masažu od 3 mjeseca i dala otkaz na poslu koji sam tad radila isto vezano za peglanje. U višku prosto slobodnog vremena i možda u nedostatku nekog budžeta kućnog, krenula sam i to peglanje i vidjela sam da to ide. Maksimum je peglanja 9 sati, što bi neko rekao da stvarno to je previše, ali uz neke pauzice može se to, nije to ništa strašno. Posle 25 godina rada u trgovini, Staropazovčanka Ana Horvat ostala je bez posla. Prija joj je pokazala svoju firmu i od tada Ana već 15 godina održava domaćinstva kod 10 beogradskih porodica. To više nije prestiž, kao i auto kad kažu luksuz, nije luksuz jer ti to svakodnevno treba, tako i ovo. Jer sve te žene koje traže pomoć u kući, što kažete, i zaposlene su i majke, moraju da budu na poslu požrtvovane i zastupe svoj posao prvo, onda im kuća ostaje u zapećku i onda su prinuđeni da traže pomoć. E onda smo mi tu te koje smo ostale bez posla ili ne imamo stalni posao i tako, onda mi nastupamo, idemo i pomažemo. Naša Ana, moja Slavica ova što ide 2 puta nedeljno kod njih, ona kaže, Ana, šta bi ja bez vas, ne znam. Posao koji su izabrale, kažu, nije težak, a mušterije nisu zahtevne. I primanja koje ostvaruju od obavljanja kućnih poslova su solidna. Važno je, slažu se obe Ane, da svaki dan imaš dinar u svom džepu.